Drugi ciklus predavanja koje je održao rukovodilac projekta profesor dr. Vladimir Medović bila su usmerena na bolje razumevanje procesa pristupanja Srbije Evropskoj uniji i uticaj tog procesa na različite oblasti društvenog i ekonomskog života. Ovo je centralni specijalistički kurs za oblasti pridruživanja Srbije Evropske unije. On je namenjen studentima master i doktorskih studija i trajao je 10 nedelja. Po 4 časa, kao što je izuzetno obiman kurs, gde su polaznici prošli kroz sve aspekte evropske integracije, znači od istorijata Evropske unije, pravnih osnova Evropske unije, institucionalnog okvira, procesa proširenja Evropske unije i posebno smo se fokusirali na proces pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Kao rezultat predavanja, polaznici su osposobljeni da kompetentno raspravljaju o procesu koji je direktno ili indirektno povezan sa pristupanjem Srbije Evropskoj uniji. Rektor Univerziteta Privredna akademija Mirko Kulić rekao je da se treba više oslanjati na domaće snage i domaće stručnjake jer se na našim univerzitetima stiču vrlo kvalitetna znanja. Naš je cilj bio da te ljude koji su završili ovaj program, da što više shvate koje su prednosti, da vide koji su problemi, jer Evropska unija ima svoje unutrašnje protivrečnosti, da se sve to sagleda i da shvatimo da je treba da vodimo postupak koji je u interesu nas. Znači da mi vodimo račun o nama i o našem interesu i da se uključimo u Evropsku uniju na način koji će nama biti od koristi. Pa pre svega mi smo imali dosta nekih usko povezanih tema sa dužnostima koje mi moramo da radimo i sa nekim pravima koje imamo. Pre svega prava koje su nam izuzetno bitne kao pojedinaca i kao ako budemo imali neka da kažem pravna lica, odnosno ako budemo mi bili neki vlasnici ili osnivači nekih privrednih društava, pa i samim tim koje mi prava imamo tada i koje obaveze imamo tada. I stvarno, kažem vam, dosta sam iznenađen koliko je to bilo korisno uopšte ovo za mene, pa se pretpostavljam i za druge kolege. Mladen kaže da je ranije imao veliki broj predrasuda o tome da li je Srbiji potrebno pridruživanje Evropskoj uniji obzirom na uticaj javnosti kada je ova tema u pitanju, a da je nakon ovog predavanja dosta promenio svoje mišljenje i stekao nova saznanja.